Predsednice, pa predložio sam da se formira anketni odbor da bismo mogli da utvrdimo kakvo je stanje u medijima i kakvo je stanje u napretku slobode izražavanja u Srbiju, jer od trenutka kada ste usvojili set medijskih zakona, u Srbiji je nastao mrak. Mrak za sve one građane Srbije koje svojim režijskim tabloidima svakoga dana 24 časa dnevno dovodite u zabludu govoreći neistine i laži o nekakvom blagostanju, napretku Srbije, ugledu Srbije i tako dalje. I svakoga dana, evo već 7 godina, ljudi slušaju od vas priče da će im biti bolji životni standard, da će im biti veće plate, da će Srbija biti u Evropskoj uniji, da smo mi priznati u svetu, imamo veliki broj prijatelja, Rusija, Kina, da će biti bolje penzionerima, zaposlenima, mladima. Nažalost, u realnom životu je sve suprotno od onoga što mogu da vide u medijima. Ono što je poseban razlog za formiranje ovog anketnog odbora jeste način na koji se troše novci svih građana Republike Srbije, jer je vaše projektno finansiranje medija ništa drugo nego koruptivni mehanizam za finansiranje medija koji su bliski režimu. Dakle, vi parama građana Srbije, koji se slivaju u budžet Republike, koji se slivaju u budžete lokalnih samouprava, javnih preduzeća i tako dalje, financirate medije nad kojima imate apsolutnu finansijsku kontrolu. I time što ste kobajagi izašli iz vlasničke strukture medija, zapravo ste samo zamenili financijskom kontrolom medija i tabloida. Pa tako možete vidjeti da je i ove godine u Beogradu na konkursu od 90 miliona dinara koliko je opredeljeno za medije, najveći deo uzeo Studio B, Informer, Srpski telegraf, Alo i drugi mediji koji krše kodeks novinarstva i zakon o medijima i informisanju svakoga dana barem jedno. Takođe, finansirate Pink koji je dobio od Agencije za finansiranje izvoza AOFI 10 miliona evra za 3 godine. 10 miliona evra i niko da odgovori šta je to Pink izvezao za te tolike novce. I naravno, taksu za RTS predviđat će da podignete građanima Srbije, pošto je vrlo uredan i revnosan, jer je Vučić u ovoj godini 3520 priloga imao na RTS-u, 10.893 minuta, 181 sat ili 7,5 dana non stop. I normalno da ćete podići i finansirati te vaše medije, jer ove fotografije prebijenog Borka Stefanovića i snimke ni jedan od vaših režimskih tabloida nije preneo, ni jedna dnevna novina, a boga mi ni RTS. I vreme, zato pokazujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje, za je glasalo 3 poslanika, te konstatujem nije prihvaćen predlog.